Ova knjiga je namenjena onima koji hoće da uče nešto iz tuđih iskustava. Opet, s druge strane, je napravljeno 60 vrlo kratkih pričica, koje su životne, autobiografske priče, a s druge strane, svaka je bila neki putokaz, neko naravučenije koje me je pratilo kroz život. I zato mislim da je interesantno, dinamično, obzirom da dolazi posle knjiga koje su bile po 808 strana, tako da ovo je nešto što je lako štivo, a opet ko hoće da iz toga nauči, može puno da nauči. Sve su isključivo stvarna životna iskustva na 4 kontinenta, od ranih mladih dana do danas, u varijanti gde na kraju svaka ima neku svoju pouku koja je ne samo moja, nego i neki citat koji je istorijski prepoznat, poznat kao trajna filozofska i životna vrednost.